can't live without you. Oh no, now I know why I'll be always missing you. Danas je 28. avgust 2018. godine. Nismo se čuli odavno. I nekako, možda na neki način, nisam imala puno toga da pričam. Sve sam to negde čuvala za, evo, možda ovaj trenutak kada sve prođe. Da vam ispričam svoje utiske i da to podelim sa vama. Radeći svoju sliku koju pripremam skroz za neku drugu priču i koja nema veze sa ovim što se dešavalo u poslednje vreme. Nešto što je bitno za mene, a treba to da podelim javno, jeste ta neka spremnost moja da se menjam, da nešto novo uradim, da se edukujem na raznorazne načine i jedan od tih vidova poslednje vreme što me je negde obuzelo misleći da je to negde na opet na jedan način u jednom trenutku pravi put za lični rast i razvoj. Moj rad, moje sazrevanje i naravno kao pomoć, odnosno podrška moje deci i naravno i drugima koji bi se priključili u celoj toj priči. Sad kada je sve prošlo, mogu i da kažem i da negde objavim. U pitanju je bila, eto, moja želja da se isprobam ili da na jedan način sebe testiram, prijavljujući se na jedno odgovorno i značajno mesto u pedagoškoj struci, a to je na mesto direktora škole, umetničke škole Bogdan Šuput. Ne znam koliko je sve to pametno da ja sve to objasnim, ali kako se sve izdešavalo, ali evo, reći ću na jedan način svoj utisak nakon toga što sam se posložila i prespavala. Veoma je logično da ljudi koji su zaposleni u kolektivu izglasaju, što je normalno i što bi ja tako to isto uradila i što sam činila, naravno. Glasala za ljude koje poznajem i za ljude koji su negde zaposleni u mom kolektivu. Tako da su ti glasovi nakon našeg izlaganja bili usredsređeni na kolege koje su zaposlene u školi, što je meni zaista dobar znak i odgovor da moje kolege u Bogdan Šuput školi poštuju kandidate i veoma mi je drago što je kolega koji je dobio većinu profesori struke i mislim da je po meni to i bitno. Moje izlaganje negde je bilo u tom pravcu nekog mog ličnog predstavljanja i trudila sam se da skratim što je više moguće. Nekako je išlo u pravcu moje autobiografije i tog nekog upoznavanja sa tim šta sam ja i ko sam ja i na koji način mi se direktno ili indirektno uključila moja pedagoška struka i sve ono što sam primenila u radu sa decom. Ali ovog puta u pravcu razvijanja svesti umetnosti i razvijanja onog koncepta kako i na koji način pridobiti decu, osnažiti sve ono postojeće što oni rade. I zaista sam u više navrata rekla da sam jako zadovoljna i da Bogdan Šuput favorizujem, jer je to u principu moja škola od neke tamo 92. godine kada sam bila đak. Nešto što me je
eto, prijatno iznenadilo da se oni nakon tog silnog mog izlaganja negde nisu smorili, možda jesu, ali nisu tako pokazivali. I da su već u glavi, što je veoma normalno, imali svoje favorite i da su ispoštovali celu tu proceduru svih nas od šest koji smo se tamo pojavili. Ono što me je negde začudilo i što moram da vam javno sada kažem, jeste i to što mi sve vreme negde bode oči, jeste ta neka priča nakon celog proglašenja i svega, kad se sve to stišalo i kada je zaista jedan kolega od struke, od prakse dobio većinu glasova, negde sve u jednom pravcu ispomeralo i da su svi naravno svojim tokom, svojim poslovima, jer se cijela ta priča odužila na par sati, bacilo. I svi su negde onako nonšalantno odlazili. Ja sam i sve vreme potenciram to da sam ja đak te škole i da su tu zaista i moje kolege, profesori koji su meni predavali i koji su meni bili uzor. Ja sam to u jednom trenutku i govorila da smo mi svi negde šuput porodica i da je jako bitno kako profesori ostave utisak na đake i da se to kasnije odražava na direktan ili indirektan način, da li postaju slični njima profesori, da li rade sa decom na sličan način, ali to je jedna veličina što govori o njima. Ja sam, evo, nakon 20 i nešto godina dobila potpuno drugačiju sliku. Možda je vreme da odrastem i možda je vreme da negde prestanem da favorizujem sve to. Zaista neizmjerno poštujem kolegu koji je dobio podršku kolektiva, ali sam se nekako začudila kada sam im prišla nakon glasanja da im se javim i da ih pozdravim, da su skretali pogled i da su se možda osjećali na neki način, a to možda malo čudno, misleći da ja očekujem nešto više. Evo sad i to da objavim da li je to moj lični uspeh ili neuspeh među kolegama koje sam eto informisala o svojim nekim uspehcima, vizijama i nekom međunarodnom željom za međunarodnom prezentacijom dece i njihovog rada. Naravno, uz taj timski rad svih nas koji bi bili zaposleni, imala sam osjećaj da sam ih možda u jednom trenutku onako i uplašila, jer su me komisija i neke kolege koji su slušali sve vreme pitali direktna pitanja. Da li je to moja prednost ili ne, ja sam gledala na jedan onako iskren način kako ja znam i umem, bez uvijanja da odgovorim na pitanje kako vidim školu u budućnosti nakon 4 godine mog mandata, recimo. Ja sam onako pun entuzijazma rekla da vidim je kao jednu evropsku školu i vidim je kao nešto što ima veliki potencijal i nešto što se može pokazati svetu. Zatim koleginica me je pitala u jednoj rečenici kratko, to je znači nagoveštaj da sam odužila, zbog čega sam ja tu došla i ja to iz provincije i kakve su mi ambicije. Ja sam opet ne razmišljajući u jednoj rečenici kratko, ne razmišljajući na taj način i ne pakujući celu tu priču, prekla istinu. Moje ambicije jesu za lični rast i razvoj i za moje sazrevanje kao umetnika, kao profesora, kao pedagoga. I u jednom trenutku sam rekla da to ne mogu sama, da zaista sazrevanje i rast treba kroz rad sa kolegama, ovog puta kolegama iz struke. Da li ih je to negde
odmah opredelilo da, što se kaže u narodu, da ja negde i ne dobijem tu podršku, ili možda ta neka moja preambicija, priče o tome koji su negde moji umetnički interesi i želja, a opet na jedan način da uvučem celu priču škole, mogućnosti njihovog potencijala i njihovih resursa, dece, željne rada i istraživanja, i da nekako podignemo školu na jedan viši nivo, da one provincijske priče, ko danas u Srbiji živi od umetnosti. I to sam im nekako rekla, da se mnoga talentovana deca zahvaljujući tim pričama opredeljuju gimnaziji, ekonomskoj, mašinskoj i drugim školama koje su vrednovane više u Srbiji. I mislim da je to negde bitno, da su oni trebali da čuju, i da će možda čak i kolega koji je dobio većinu glasova primeniti na tom nekom radu što se tiče neke budućnosti škole. U svakom slučaju, meni je ovo jako dobro došlo i trebalo mi je da ispitam sebe, da negde vidim koliko mogu da stanem ispred profesora koji su mi zaista bili uzor, i jako sam bila emotivna i nekako sam bila, ne sa tim što sam dobila, nećete verovati, jedan glas, i sve vreme govorim jedan glas, nego od 74 prisutnih, nego mi je bila ta cijela priča nakon toga. Taj neki odnos da je svako krenuo da radi svojim poslom je krenuo, da je svako otišao na tu neku, jel da, pušačku pauzu, da su, iako se mi lično znamo, iako su zaista ostavili, ali zaista nemerljiv trag na moje odrastanje, možda je i ovo u nekih mojih 40 godina trebalo da se desi, da prestanem da favorizujem sve te ljude, jer na prvom mestu ja zaista cenim i poštujem kolegu koji je izglasan, i imamo jako, jako dobru, čak smo imali dok smo čekali prezentaciju drugih kolega, imali smo savršenu komunikaciju i priču o tome šta fali, šta ne fali, šta bi se dodalo ili na čemu bi se radilo i tako dalje. Bez one po meni sujete umetničke. Ja sam gledala na jedan način da prezentujem sebe i da prezentujem sliku stvari kakva jeste, i da imam možda kao svim kolegama koji su tamo bili prisutni, prikažem iz mog ugla profesora iz provincije koji je 14-15 godina unazad usmerava decu u njihovoj školi, koje su im stvari što treba da uoče oni sami, na čemu treba da porade i na koji način će lakše doći do realizacije toga da se škola osnaži, podigne na jedan viši nivo. Da se deca afirmišu i da deca budu usmerena, a ne ono pred kraj četvrte godine srednje škole da ne znaju gde im je mesto i koje će fakultete da upišu, jer je opet to avaj Srbije i od toga se ne živi. Da li je to strah ili je to ona malograđanština koju mi nekako sve vreme provlačimo kao umetnici, zaista ne znam, ali mislim da je na profesorima i na takođe i na direktoru škole da se poradi na tome, da se svest kako učenika, roditelja, a tako i cele sredine nekako promeni i obogati, da mi zaista imamo fantastičan kadar i da je vreme da se pokažemo u svetu. Da je tamo materijalna vrednost negde što se ti usmerena, negde što se tiče cele priče o dizajnu, što se tiče umetnosti, pa čak i eto, prodaje slika, i da je to neko samovrednovanje jako bitno, čisto da bi oni znali gde su, šta su i koje su im eto, odrađene stvari, odnosno nešto da im bude za smernicu dalje. Ja sve vreme
što se kaže, jutro je pametnije od dana i tog koji se desio. Ja sve vreme pokušavam da analiziram da li je sebe, da li je moj govor bio njima, što se kaže, smori, ili su ga negde u nekom trenutku već oni imali u glavi, da li je bio suvišen, da li im je negde i pomogao, da li će zaista kolega Đura u celom tom sklopu imati podršku od viših instanci. Ja zaista ne znam, ali evo, javno kažem, želim im svako dobro i volela bi da su otvoreniji i volela bi možda malo na neki način da sam, eto, ja imala drugačiju sliku. Možda sliku one ljudskosti, one moje, recimo, percepcije klinačke, kakvi su nekada bili, ali verujem, eto, svi se menjamo i svi negde trebali bi da radimo na sebi. I iz drugog ugla ja sam tamo, i to se negde provuklo. Ja sam tamo negde i sada roditelj u školi, moje starije dete je tamo i zaista imam ambicije da usmerim još mladih Bečejaca, ali mi treba pomoć i podrška. Ne toliko koliko sam ja negde u nekom trenutku željna rada sa decom, to se vidi i to ljudi znaju, nego nekih zajedničkih snaga, jer njima trebaju ta deca, jer se razredi gase pošto se porodice iseljavaju i formiraju se privatne umetničke škole i mi to sve negde znamo i na jedan način to je jedno polje s vetrenjačama, a mi ih negde jurimo svi na jedan nonšalantan način, prihvatajući ili možda ne prihvatajući neke sugestije, pa se onda povlačimo i zaista se stvara neka slika koja je za mene bila u određenom trenutku pred odlazak, nakon proglašenja, onako zaista čudna. Samim tim da sam dobila taj jedan glas, to je znak verovatno podrške nekog od mog profesora i to je negde nepisano pravilo, najverovatnije da li bila razredna moga sina koji je opet meni profesor ili neko kome zaista zna. Cijela priča je da ja dalje sa ovim, evo, blogom zatvaram to sve i da kažem da sam zrelija za jedan momenat, za jedno iskustvo, da sam shvatila sve i da se nešto preko noći desi i okrene i preoblikuje, da eto dobijem tu mogućnost da me negde nekim čudom postave, zaista bi bilo od mene veoma nepravedno i nekorektno da prihvatim to. Pored svega toga što jako, jako poštujem i dalje, na prvom mestu sam čovek, mišljenje svih njih i negde poštujem kolegu koji je dobio većinu glasova. Pa čak i koleginice iz kolektiva koje su se uz njega negde isto predstavile. I imale su cilj, imale su ideju da mogu da budu i one negde kao predstavnici direktora škole. Nešto što mi je takođe bitno jeste da mi je i sve ovo što sam ja i odgovorila njima na to neko pitanje zašto sam se ja eto kandidovala i odlučila za ovaj čin, što sam ja rekla da je za moj lični rast i razvoj, jer ja njih polovinu ne poznajem neke, bez obzira što sam tamo uključena na direktan ili indirektan način, ne poznajem ih dovoljno i što sam se usmerila na anketiranje i na ispitivanje onoga šta bi oni zaista hteli. Mislim da bi na taj način i ja sazrela. I bez lažne skromnosti, bez lažnih i uvijenih priča, cilj svakog direktora koji prelazi iz nastave na taj jedan viši nivo u tu jednu
poziciju. Mislim da je cilj svakog direktora rast i razvoj. Svoj lični i samim tim, ako se to uradi, ako taj direktor bude poštovan i vrednovan od kolektiva, naravno, što sam negdje i rekla, timski, naravno, rast i razvoj škole, odnosno prevashodno dece. Tako da, da mi je, što se obično kaže u narodu, lepo mi je, tako mi treba. Ta jedan glas ili ta jedna jedinica negde može da mene usmeri na to da mi je možda negde vreme posle, eto, 14,5 godina rada u pedagogiji, negde vreme da se okrenem. Evo, možda na neki način isključivo slikarstvu, dizajnu, što da ne, da se pokažu i otvore druga vrata. Kod mene je taj neki problem što se ja usresredim i dam se maksimalno i onda se na jedan način cela priča koja je, evo, recimo bila započeta što se tiče ovog opusa vezano za Louvre koji će biti u oktobru, negde je cela priča stala. U principu nije to ništa strašno teško završiti, ali mi je dosta bitno da sam se restartovala i da sam počela iz početka. Jer kad se sve sabere i oduzme, ja sam zaista na prvom mestu, bez obzira na sve to što potenciram da sam umetnik, na prvom mestu sam majka. I sve što se radi i sve što se stvara i sve, cijela egzistencija i svega jeste okrenutost ka tome, ka nekom prosperitetu moje dece i ka nekoj našoj, eto recimo, porodičnoj budućnosti, satisfakciji itd. I oni naravno treba da dožive majku koja je negde ok, okrenuta poslu, ali na prvo mesto okrenuta njima i dostupna u svakom trenutku. Mislim da je i sama ta negde smernica toga da je to negde i znak da meni nije mesto u takvom slučaju, u takvoj ili na takvoj fotelji i u takvoj poziciji. I to mi je negde dovoljni pokazatelj da ja isto odrastam i sazrevam. Možda je bilo preambiciozno, ali možda je u nekom trenutku i trebalo da se desi da bi se ja osvestila i da bi čula glas naroda, odnosno 74 kolege koji su tada bili prisutni i koji me znaju lično, manje ili više, i opet sve vreme potenciram, što mi je jako i negde ću i bitno, ali negde ću to gledati sa svojom decom da im ostavim kao nešto što je normalno, da svi sazrevamo, pa čak i, jel da, profesori, i da se to sve menja i da se oni negde u nekom trenutku ne iznenade, ne razočaraju i da to prihvate kao tako, da svako može da raste, da se razvija i da ima, jel da, svoje mišljenje. Da li stav ili ne, zaista to ne znam, ali voljela bi da mi je ostala ona slika klinačka i ona negde pozitivna strana, ali ne mogu da ne pomenem jako, jako dobar kontakt moje razredne i dan danas, koja ne radi više u školi, koja se okrenula porodici i svom kreativnom privatnom poslu. Mislim da je to negde merilo i pokazatelj svega, da neko ko je kreativan i ko je negde individualan i poseban u svemu, da je negde izuzet na ovaj ili na onaj način, da je opterećen sa ovakvim ili onakvim komentarima i da je zaista teško da prosperira u jednom višebrojnom kolektivu. Možda se u nekom trenutku osjeća kao da je u kavezu, kao da je neshvaćen, kao da eto, troši neko svoje dragoceno vreme
kreativno na neke stvari koje ga ne čine zadovoljnim. I nešto što je onako bitno reći da evo, zaokružimo 28. avgust na Veliku Gospojinu, da sam ja, eto, zahvalna svima. Zahvalna sam čak i mojim kolegama koje su mi predložili da se odvažim na taj čin, i kolegama koje nisu glasale za mene. Ali i to je način sazrevanja, i to je način na jedan onako možda umetnički specifičan, da ja dobro vidim gde mi je mesto i da se opredelim ka nečemu što zaista znam i što sam i juče imala u nekom podužem govoru, nešto što istražujem i nešto što na čemu radim. To je ta moja, eto, lična edukacija i napredovanje u polju umetnosti, misleći da će im to biti zanimljivo da mogu da podelim sa svima njima, i da ćemo na jedan način moći školu da podignemo na taj nivo. Ali očito, bez obzira što sam ja to sve njima ispričala, te svesti možda i ne postoji, mada, ko zna, možda će negde u nekom trenutku da se ono što sam ja rekla i provuče kroz neki rad. Što da ne, ja bi bila jako zadovoljna da se možda čak i naprave neki dani otvorenih vrata, saradnja sa drugim školama, saradnja sa osnovnim školama, podizanje svesti i rad u smislu prevencije da ne ostanu bez dece i da se škola u nekom trenutku ne zatvori ili ne spoji sa nekom drugom. Tako da, eto, ovo je jedna, po meni, poduža blok priča, što ja mislim da treba da stoji na YouTube-u, i bez obzira što se to negde još nije završilo i što sve to po nekom zakonu traje još jedno mesec dana, volela bi da to se negde isprati i da, evo, opet javno, mada za početak ja znam da se nema vremena i da ljudi neće preslušati svih tih možda više od pola sata, negde javno kažem da mi je zaista drago da sam učestvovala u celoj toj priči od 6 kandidata, u celoj toj euforiji, i da su to sve neki izazovi koje čoveka čine zrelijim i svesnijim, tako da se možda u jednom trenutku i pronađu gde im je mesto i koliko i na kojim poljima zaista vrede. Tako da, eto, mislim da će ovaj video blog u jednom trenutku zaista biti od koristi mladim ljudima koji su možda negde ambiciozni i žele da se isprobaju. Mislim da treba, bez obzira na sve one unutrašnje koje sam ja imala glasove, da li mi je mesto, nije mi mesto, zbog čega ja to, i tako dalje, da se treba oprobati, često zbog, eto, i tog nekog iskustva koje čovjek treba da ima. Tada se shvate zaista prave vrednosti, lične prave vrednosti, znači ljudi kojima sam okružena, prave vrednosti cele moje umetničke priče, i prevashodno na prvom mestu potrebe i vrednosti moje dece. Tako da sve to ima svoje zašto, i eto, u jednom trenutku i ovaj način interpretacije svega mislim da će meni negde pomoći da se ja malo restartujem i da to prevaziđem na skroz drugačiji način nego koji je bio juče nakon odlaska iz škole. Sve u svemu, hvala vam što ste tu, hvala vam što pratite, što me razumete, što na neki način direktno i indirektno budete i podrška meni i mom radu. Do sledećeg puta, ljubim vas puno.